Inače, ti si poznavao čuvenog Steve-a. Jesam. Pa ko je zapravo on bio? Pa to je dečko koji je došao rano sa svojim ocem u Francusku. Ne znam šta mu je otac radio, čime se bavio, a on je odrastao tamo, znači, u Francuskoj. Bavio se njima malo, ne baš puno boksama i to, ali bio je on, znači ja kad sam došao, bio je jedan neki mali problemčić na Champs-Élysées u jednom Café de Paris, znaš. On se svađao sa nekim našim tipom iz Beograda, ne znam kako se ga zvali, Saša, nemam pojma. Nisam ga nikad vidio kasnije. Taj tip imao jednu fenomenalnu ludu sreću, taj Saša. On je nikad nije imao love, kako sam po priči čuo, nikad nije imao love. I jednom bez feninga stopira na Champs-Élysées i stane jedna Japanka, čiji otac je imao, što ja znam, neke nebodere, nemam pojma što, neki milijardere. Svako sliša ogromno lovo svi. I oni se tu spetljaju, on kaže, ja nemam feninga, i ona ga odvede na piće, lijevo, desno. I spetljaju se i ona mu kupi stan i oko nje, ona je sad bila između Japana i Francuske, Parize, tako on od jedan put je ušao u neku lovu, mislim, i to legalno, znaš. I valjda je onda s njom upoznao i neke fine ljude, znaš. Onda je njemu Steve valjda dao neki nakid da to proda, preproda ili šta ja znam. I tu je izbila neka svađa i valjda je Steve ga nokautirao, mislim, nije mu to trebalo, nema veze. Ali kasnije smo se mi upoznali i sprijateljili. I onda smo radili zajedno.